Na poziv Saveza sam došla da podržim ovu organizaciju turnira i velika mi je čast što sam bila pozvana da dođem ovde i podržim sve ovo. Klubske pripreme su počele u ŽFK Vojvodini, prešla sam ovog leta iz ŽFK Požarevca, a futsal reprezentacija trenutno je na pauzi i počinjemo sa pripremama za nekih mesec dana.